Ej. Na šta li to liči, majke ti? Koje? Što snimaš? Liči na spremanje hleba zvani česnica. Gdje? Znači, stavimo brašno, stavimo mleko, kvasac ili vodu. Može i jaje, a ne mora. I to se sve. I staviš novac Za razne vračbine, tipa ako ćete pare, ako nećete pare, ako onda ćete dren stavljaš za devize, zdravlje, kukuruz, ako nećete devize. kukuruza. I ako ćete dren, da budete zdravi ko dren, ako imate uplaćeno zdravstveno, onda vam možda i ne treba. Onda kukuruz se stavlja To ako ćete praviti kokice. za svinje. A za svinje, aha, dobro. Pasulj za ovce. Pasulj za ovce, dobro. Pa da, to je povezano, ovce jedu pasulj, inače, da, logično. Pa to pričaš i tako će da snimaš. Da bome. Sve se snima, Ili što pričaš? sve će Cija da pregleda, ne boj se. Ma dobro,